Da. I evo u ovom dijelu ćemo preći sada na onaj deo koji je neizostavan kada govorimo o satanskim stihovima i taj roman je i dominantno prisutan u medijima upravo zbog fatve i sad ćemo objasniti našoj publici, ako ne znam, a da je teško, čini mi se da neko makar nekad nije naleteo na neku vest u vezi sa tim. Dakle, nekadašnji vrhovni iranski vođa Ajatola Homeini je po izlasku ove knjige izdao fatvu, odnosno verski edikt, i on je pozvao muslimane da ubiju Ruždija. Mislim da je država Iran ponudila čak i $3 miliona onome ko će to učiniti i to imalo dalekosežne posledice ne samo po Ruždija. Ja bih podsjetila i na to da je na smrt izboden prevodilac njegov na japanski jezik 1991. godine, da je bio pokušaj ubistva na prevodioca na italijanski jezik. Dakle, to je zaista jedna veoma ozbiljna stvar i nešto po čemu se prepoznaje ovaj roman na prvom mestu. Hajde da malo, molim vas, objasnite to našoj publici. Dakle, taj kontekst ceo, dakle, 88. 89. godina, zašto je došlo do toga i na posledku čime je Ruždi najviše uvredio muslimane, ako tako možemo da kažemo? Prvo bih se osvrnula na činjenicu, na pitanje u stvari da li su ljudi sa ovim upoznati ili ne. Ako i ko nije pročitao satanske stihove, sigurno je čuo da je zbog satanskih stihova Ruždi zamalo izgubio glavu. 80. su u Britaniji bile vrlo važne, znači sam britanski kontekst je vrlo važan za reakciju muslimanske zajednice u Britaniji, ali je takođe i ono što se dešavalo u Iranu u to vreme bilo veoma važno, zato što Homeini predstavlja jednu vrlo konzervativnu struju u muslimanskom svetu, koji je, i on je pokušao da u potpunosti anulira zapadne uticaje u Iranu, tako je, i imao je vrlo dogmatski pristup veri i ovaj roman konkretno je shvaćen kao neka vrsta uvrede za čitavu muslimansku zajednicu, čime se ona homogenizuje. Muslimanska zajednica je veoma raznovrsna, a sporni delovi romana zapravo su košmari jednog od junaka koji pati od šizofrenije i postoji razlog zašto su ta poglavlja predstavljena na satiričan i na humorističan način. Ključni problem je bio upravo to što se na satiričan i humorističan način predstavlja prorok Muhamed i rađanje jedne vere nalik islamu. Vi tu imate čak i detalje koji, recimo u jednom od košmara spominje se javna kuća čije prostitutke nazivaju ih imenima prorokovih žena zato što to stimuliše mušterije. To je nedopustivo, je li tako, iz ugla konzervativnog islama. S druge strane, u savremenoj Britaniji, odnosno u Britaniji 80-ih, muslimanska zajednica je bila u priličnoj meri izolovana i marginalizovana, zato što 80-ih ste imali jednu jaku anti-imigracionu politiku. 80-te su poznate kao preduzetničke 80-te. To je važno zato što ste imali veoma podeljeno društvo u ekonomskom smislu, bogatu Englesku, ali onda i izuzetno visok stepen nezaposlenosti i rasne nerede. I takođe bilo je mnogo institucionalnog rasizma u policiji. Recimo, policija je imala pravo da vas zaustavi zbog bilo čega, zbog takozvanog Vagrancy Act, i vrlo često je zapravo zaustavljala ljude koji nisu beli. U takvoj jednoj atmosferi, a neredi su bili recimo rasni i klasni neredi su bili po raznim gradovima u Engleskoj, u Londonu, u Manchesteru, u Liverpoolu, u Leedsu. I u takvoj jednoj atmosferi muslimanska zajednica u Engleskoj se osjećala nekako dodatno marginalizovano i dodatno izolovano. Da. I onda kada jedan pisac predstavi njihovu veru na satiričan i humorističan način, otvara se prostor za to da se ta zajednica nekako oseti dodatno ugroženo. Da, ali da kažemo samo koje su razmere toga bilo. Dakle, spaljivale su se knjige.
Ruždi je živeo, ja ne znam koliko dugo, pod konstantnom zaštitom. On je čak jedno vreme koristio i pseudonim, dakle, odnosno drugo ime. Dakle, to je bilo nešto. Kako je reagovala međunarodna zajednica? Ko je njemu pružio podršku u tom trenutku? Dosta su, međunarodna zajednica je bila podeljena, većina pisaca je naravno stala na njegovu stranu i umetnika, zato što su se oni zalagali za slobodu govora, što podrazumeva i slobodu kritike. On je nekako postao za njih simbol slobode govora i slobode izražavanja, slobode umetnosti. A on sam, tako je, zbog nereda koji su se dešavali ne samo u Iranu, nego i kod kuće, gde se nisu spaljivale samo knjige, nego su se spaljivale i nekakve maskote koje su kao predstavljale njega. On je zaista i doslovno bio ugrožen i živeo je nekih 10 godina praktično sakriven, jel? Ali je i kasnije, mnogo kasnije, on išao svuda u pratnji obezbeđenja. Ja sam 2008. ili 2009. godine bila na jednoj promociji njegove knjige u Njujorku, gde je takođe bilo obezbeđenje. A događaj iz 2022. su nam pokazali da je to potpuno opravdano.